bez obzira, nauka je dokazala, znači da bez obzira kolika je doza alkohola uzeta, da li je to jedna čašica, pola čašice i sve, ona je toksična. Jer sklonost ka alkoholu nastaje i zbog potisnutih emocija opet iz detinjstva. Tri glavna organa koja su napadnuta kao posljedica alkohola su mozak, o kojem smo govorili, znači dolazi do atrofije moždanih ćelija, dolazi do gubitka pamćenja, dolazi do oštećenja čelnog režnja, ljudi će smatrati da će dobiti više energije zato što se to zove energetski napitak, a mi ne dobijamo energiju iz toga. Sve te supstance koje ulaze u naše telo putem pušenja su katastrofalne, posebno su ugrožene osobe koje sede pored pušača. Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas profesor dr. Momčilo Matić. Profesore, više nije potrebno praviti bilo kakve uvode o vama. Ljudi znaju, ja znam, vi znate. Dobro došli u podcast. Hvala lepo na pozivu. Šta drugo da kažem? Uvek jedno lepo, divno gostoprimstvo. Osjećam se kao kod svoje kuće, što kažem. mnogo mi je drago da to čujem i mnogo sam srećan što obrađujemo još jednu veoma važnu temu. Do sada su teme uglavnom bile usmerene ka određenim ciljnim grupama i prosto ljudi su se pronalazili ili su znali nekog kome može da pomogne ili je direktno ka njima. Međutim, danas pričamo o alkoholu, pričamo o tome kako alkohol utiče na naš organizam, stvari koje možda ne znamo, a kojih bi trebalo da se bojimo i koje bi trebalo da znamo, siguran sam da ćemo čuti danas, spomenut ćemo i kofeinske napitke i naravno cigarete. Zašto kažem da je ovo jedna drugačija tema, ajde, nisam planirao da pravim ovaj uvod, ali prosto kao neko ko je odrastao na našim prostorima, alkohol se ne predstavlja kao nešto veoma opasno. Međutim, za mlade koji krenu da piju prvi put sa 14-15 godina i onda ne prestanu da piju do nekog perioda kada je to već neophodno i imperativ u smislu ili ćeš da preživiš ili ćeš da nastaviš da piješ i uništavaš svoj organizam. Nekako se alkohol posmatra kao eto uz ručak ili sastavni deo, normalan deo života, kao voda u nekom slučaju, ajde da tako kažem. Zašto smo kao kultura dozvolili da jedan taj tihi ubica po znacima navoda bude sastavni i normalan deo našeg života? Pa najpre, alkohol je organsko jedinjenje koje se sastoji iz vodonika, kiseonika i ugljenika, znači OH plus kiseonik, i možemo ga smatrati, kad govorimo o čistom alkoholu, znači kao u principu toksičnom jedinjenju, znači otrovnom jedinjenju, sam kao alkohol. Imamo sad mi više vrsta tih supstanci koje čine alkohol, etil alkohol, metil alkohol, propil i butil i tako dalje. Ali kada govorimo o alkoholu koji mi pijemo, znači koji nazivamo kao alkoholno piće, tu uglavnom imamo taj etil alkohol koji je sastavni deo tih pića, alkoholnih pića, znači dodaje se i on je u tom sastavu. Međutim, imamo često i metil alkohol koji se dodaje kao najtoksičnije jedinjenje kad su alkoholi u pitanju, ali to dodaju neki ljudi koji žele da pojačaju dejstvo alkohola i to je praktično ilegalno dodavanje. Znači, zvanično se to ne može raditi, jer taj alkohol je jedan od najtoksičnijih supstanci koje ulaze u naše telo. Tačno je, znači, da alkohol predstavlja jedan ogroman problem, ljudi nisu svesni koliko je on štetan u smislu svoje toksičnosti. Tako da
ta priča oko uzimanja alkohola u manjim ili većim količinama, posebno u nekim manjim količinama, je navodno opravdana. Međutim, nove studije i veliki broj studija govore da zapravo ni jedna količina alkohola nije dobra. Znači, ni najmanja doza alkohola je toksična za naše telo. Naravno, manja količina će napraviti manju štetu, a veća će napraviti veću štetu. On se dobija inače iz voća, tom fermentacijom i nekih žitarica i uglavnom, kažem, možemo reći da su to jedinjenja koja nisu sastavni deo našeg zdravlja. Možemo reći i to da je alkohol već odavno u upotrebi. Znači, čak iz kamenog doba alkohol se koristio u nekim količinama, naravno mnogo manje, da bi kasnije postao jako široko rasprostranjen, sada u svetu posebno. Imamo zemlje koje dominiraju po uzimanju alkohola, znači kao što su Rusija recimo, pa onda Ukrajina, a mi smo isto tako negde tu pri vrhu te liste sa uzimanjem alkoholnih napitaka. Šta se dešava kada alkohol uđe u naše telo? Ajde da krenemo od te slike. Znači, popili smo, ne znam, rakiju, votku, pivo. Šta se dešava u našem telu? Pa čim alkohol uđe u naše telo, on počinje da se razlaže zapravo. Znači, iz tog alkoholnog pića, bez obzira koliki je procenat, počinje njegovo razlaganje i apsorpcija. Razlaganje je malo sporije u odnosu na apsorbovanje. Otud se brzo i napijemo, jer je apsorpcija povećana. Znači, razlaganje može da traje, ali nema apsorbovanja u tankom crevu, gde alkohol ulazi u naše organe. On, znači, ulazi u želudac i tu počinje prvo razlaganje. Međutim, u želucu imamo takozvanu alkoholnu dehidrogenazu, koja se stvara i koja počinje da deluje na supstance alkohola. Zanimljivo je zapaziti, kad već govorimo o toj alkoholnoj dehidrogenazi, da žene imaju negde oko 50% manji nivo alkoholne dehidrogenaze i zato je razlog da se to razlaganje ometa i one se brže i da kažemo, brže potpadnu pod uticajem alkohola i brže se napiju sa manjom količinom u odnosu na muškarce. Otud savet tom ženskom svetu, kada se nalazi u nekim društvima, jel, da ne preteruje sa uzimanjem alkohola, jel će izgubiti kontrolu svog ponašanja i to jeste taj veliki problem, što on deluje tako, posle apsorbovanja, brzo ulazi u krvotok, brzo ulazi u one organe koji mogu da već počinju da deluju neusklađeno sa ostalim delovima tela, to je mozak. Znači, kada alkohol uđe u mozak, on onda pravi određene promene na nivou najpre neurokorteksa, znači to je jedan deo kore mozga, gde se zapravo kontrolišu naša voljnost, da se kontroliše naše ponašanje, da se kontroliše naš odnos prema drugim ljudima. I on tu deluje sedativno na neki način, znači on je s jedne strane sedativ, jer prosto nas kao malo opusti. Međutim, to opuštanje nije tako baš pravo, od male količine jeste, ali kasnije prelazi u nešto što pokreće određene procese u našim ćelijama, posebno nervim, zapravo deluje direktno na smanjenje prenosa električnih impulsa sa ćelije na ćeliju i time ometa GABU, gamma-aminobutaričnu kiselinu, da inhibira to dejstvo tih signala koje se dobijaju. I otud imamo nekontrolisano ponašanje, znači u delu mozga koji smo spomenuli, nemamo više tu kontrolu i onda osoba koja popije previše alkohola, ona počinje da gubi kontrolu nad svojim ponašanjem. Znači,
nema više, povećala se sloboda izražavanja, sloboda ponašanja, jer to zapravo čini alkohol. Pa onda imamo primere da se posebno muškarci gube kontrolu, onda počinju da to deluje i na hormone, na podizanje određenih hormona, posebno kod muškaraca, onih hormona koji čine zapravo ženske hormone, estrogen može da ide gore, pa onda muškarci počinju da se tu grle, da se izvinjavaju, da previše pričaju, dobijaju mnogo materijala za priču, jer su slobodniji, sedirani su, opušteniji su na neki način. Ali, a onda idu još i dalje, pa imamo situaciju da se muškarci čak počinju i grliti jedan drugog, ajde da te poljubim, znači imamo jedan poremećaj na nivou ponašanja koji je posljedica hormonskog statusa koji se dešava u čovjekovom organizmu. Tako da možemo imati tu i neke crte koje naginju ka nekim nenormalnostima u ponašanju alkoholičara. Znamo to kad čovjek kaže počne grljenje, ljubljenje, ajde da te poljubim, šta ima muškarac da ljubi muškarca, mislim, u tom smislu, to su stvarno malo stvari koje nisu meni na mestu. Ali to je ta, kažem, sloboda da bi kasnije počelo to toksično dejstvo alkohola na naše ćelije, na naš mozak i da može doći do određenih promjena na nivou mozga, da dođe do atrofije moždanih ćelija, može da dođe do oštećenja određenih centara, kao što je recimo hipokampus, gde se zaboravljaju neke stvari, pamćenje se smanjuje i tako dalje. To možemo reći kada spomenemo spavanje i alkohol, koliko spavanje deluje na, kako spavanje nije poremećeno je kod alkoholičara, ali u principu dolazi do tih intoksikacija određenih delova tela, posebno jetra tada isto pogođena, jer jetra je organ koji mora da sintetiše alkohol. Znači da sve te toksične materijale kao posljedice alkohola izbaci i da metaboliše. E, tada naravno dolazi do problema u radu jetre. Dakle, alkoholičar počinje ili osoba koja popije malo više nego što je to, ajde da kažemo, normalno, po meni nije normalno ništa, ja ne pijem uopšte alkohol, dok sam bio mlad, nešto sam ponekad ono što kažeš ti, mladi nam se sve više opijaju, sve, to je tačno. Znači, to je taj izazov zapravo za mlade ljude da probaju, jer alkohol, pošto daje tu slobodu ponašanja i opuštanja, onda mladi misle da će biti slobodniji u pristupu, prilazu, udvaranju, suprotnom polu, zatim u osveženju nekih priča, u nekim sećanjima. Međutim, sve to nije dobro i mi malo pomalo stvaramo u našem mozgu jedan proces koji se dešava na nivou takozvanog tangentuma, to je ventralni tangentum, gde se stvara dopamin. Znači, dopamin je taj, on se tu stvori, pa onda odlazi u taj ventralni palidum, pa onda iz tog dela odlazi u nukleus accumbens gde se dopamin praktično izlučuje. I pošto imamo zadovoljstvo od alkohola, onda dopamin se izluči u dobroj meri. Malo po malo, tako se počinje, najpre imamo izveštaje da se u porodici, da je najveći procenat počinjanja male dece u porodici, da se tamo postižu ti efekti kada deci se da da probaju, da navodno da se vidi da li je to gadno ili je ružno, pa valjda nek proba, međutim nekad, jer ti, kažem, receptori za alkohol su veoma prijemčivi. Oni na početku imaju odbojnost, a onda kasnije, kažem, i zadovoljstva, jer su snažni, jaki su, brzo se vezuju za te dopaminske receptore i mi imamo zadovoljstvo na nivou dopamina, jer dopamin je taj koji nas stvara zadovoljstvo. Mi se lepo osjećamo, mi smo srećni, mi smo zadovoljni u tom trenutku. Dakle, veliki je problem sada to suzbiti i naravno stvar je na roditeljima i porodici, znači prvo tu kao fundamentu razvoja i odrastanja dece. Ja sam zapazio da neki roditelji deci daju čak i
kad imaju 3-4 godine da proba malo alkohol. Mislim, to je jako ružno i to ne treba raditi, jer mi ne znamo kakve su sklonosti za uzimanje alkohola. Genetski deo koji utiče na uzimanje alkohola je prisutan i tekako. Mi imamo tu dve varijante. Ako su nam roditelji bili alkoholičari, recimo otac ili majka ili oboje, onda, a imaju više dece, onda jedno dete može stvoriti averziju prema alkoholu zbog ružnog ponašanja i zbog prosto verbalnog ili fizičkog maltretiranja koje imamo kao posljedice alkoholizma, a drugo dete će prihvatiti to kao dobar primer kako to treba činiti. Pa imamo u porodici recimo brata i sestru ili dva brata, jedan je alkoholičar, jedan ne okuša alkohol. Znači, vidimo da je uticaj različit u zavisnosti od karaktera ličnosti koja je u porodici odrastala i kako je ona to u svom posljednom umu prihvatila. Dakle, po svaku cenu treba izbeći nuđenje alkohola mladima i zapravo tu počinje sve od tih mladih, malih nogu, što kažu ljudi, kada se stvara zavisnost malo pomalo, malo pomalo. Mi kažemo nećemo, samo ćemo malo pa da probamo, ali s obzirom da je alkohol droga, slobodno se može tako reći, onda ne možemo da izbegnemo to. Čak neki smatraju da je veća droga nego i neki opijati poput marihuane, hašiša i tako dalje, jer se brže vezuje za te receptore i aktivnost se povećava. Nekoliko stvari sad moram da vas pitam. Prvo je, da li kada ste rekli da nas alkohol čini slobodnim, da li je alkohol ono što nas čini, da li učini da budemo pravi mi, ili je to neka lažna fasada, neka lažna sloboda o kojoj sada pričamo? Pa, tačno je, alkoholičar ako ima potisnute emocije, a puno ih imaju, jer čim imaju sklonost ka alkoholu, jer sklonost ka alkoholu nastaje i zbog potisnutih emocija opet iz detinjstva. Ako imamo taj fenomen, onda on te svoje potisnute emocije želi da ispolji na neki način, ali nema slobodu da se izrazi, nema slobodu da to prenese i onda to čini kroz, evo, alkoholno opuštanje. Dakle, to je tačna činjenica da se ljudi slobodnije ponašaju i da mnogo se lakše otvaraju kada popiju, pa onda postaju i plačljivi, pa onda postaju i osjetljiviji i sve ostalo, što nam govori da su ti ljudi nekad bili u depresiji, a mogu i biti depresivni, a zapravo i depresivne osobe mogu i početi da piju alkohol. I to je jedna veza. Znači, ući u depresiju ili već biti depresivan, može se uzimati alkohol i u takvim situacijama. Dakle, to je tačno. Ali ljudi postaju i agresivni. Ja sam radio dugo i kao konobar, izlazio sam kad sam bio mlađi, dosta tuča i svađi nastaje pod uticajem alkohola, čak ne znam, bliski prijatelji su u stanju da se posvađaju oko nečega što se desilo pre par godina, na primjer, ili neke nevažne stvari, a to ponašanje je definitivno rezultat zapravo alkoholnog stanja. Pa tako je, upravo zato što nemamo kontrolu, kažem, kao što sam rekao, u tom delu kore mozga, prefrontalnom režnju, nalaze se centri za kontrolu i mi tada gubimo kontrolu nad našim ponašanjem. Možemo se ponašati agresivno, možemo se ponašati nasilno, možemo zahtevati recimo od partnera nasilne odnose, možemo tražiti nešto što nije realno i možemo izazvati nekontrolisano ponašanje u smislu tuče ili mislim tih vređanja i svega ostalog. Dakle, to je samo gubljenje kontrole usled dejstva alkohola kao toksične supstance koja je delovala u tom trenutku na našu kontrolu ponašanja i na pobuđivanje onih činjenica koje su smeštene u podsvesnom umu da se iskažu na taj način. Ne kaže se džabe ono što kaže pijan, zapravo što misli, što trezan misli, jeste, pijan govori. Pijan govori, jeste. Tako da to je tačno i to se
tako dešava, nažalost, a to već poprima ozbiljne posljedice, jer mi imamo, to su i neka krivična dela mogu da se naprave, pa vidimo i šta znači kad se alkohol koristi u vožnji i koliko tu imamo problema, pa mi imamo podatak da najveći procenat zapravo saobraćajnih udesa se dešava pod uticajem alkohola. Znači, nemamo kontrolu u smirenosti. Recimo, ako mlad čovjek vozi auto u društvu sa troje, četvoro osoba, on želi da se pokaže kako može da vozi brzo i može da vozi 150-200 na sat pod malom dozom alkohola, recimo, da ne govorimo o većoj dozi alkohola i da napravi veliki problem da se radaju i tako dalje. Znači, to su sve posljedice koje su potpuno tačne. To je ono što mene zapravo najviše izbunjuje, sa tim sam i napravio uvod u ovu našu priču, to je da je u našoj kulturi, ne samo sada, ne pričam na nivou Srbije, Balkana, nego u kulturi celog sveta, je u potpunosti okej da piješ alkohol, prodaje se u svim kafićima i restoranima, u svim marketima. Nećemo vidjeti da se prodaje neka droga ili opijat u kafiću ili restoranu, ali uvek možemo da naručimo pivo ili bilo koje drugo alkoholno piće, a kao da smo zažmurili, onako kao ok, sad hoćemo da pustimo, međutim ima i tekako ozbiljnog uticaja, ne samo na naše zdravlje, već i na naš život i na živote ljudi oko nas, kao što ste sada dali primer sa vožnjom. Kod mene je, nikad nisam imao problem sa alkoholom u smislu da sad moram da pijem stalno i tako dalje, ali pre 3 godine sam poslednji put popio bilo koje alkoholno piće i u početku onako kad kažem ljudima da ne pijem, pa ono kao šta ti je, kao, svi se iznenade se, kao nije mi logično da ne piješ. Sad je to već prestalo, moji najbliži prijatelji i drugari, više me niko ne nudi, čak nikada su, ne znam, neka dešavanja, da li neko dobio dete ili neka svadba i tako dalje, prosto se više ne dovodi u pitanje da li ću ja da uzem alkohol ili ne. Ne kažem da neću nikad piti, ali prosto taj, upravo što ste rekli, taj osjećaj da nemam kontrolu je meni nešto što je, ne znam, u ovom trenutku nedopustivo. Kao ne želim ni jedne sekunde da nemam kontrolu nad svojim životom. Ne želim ni jedne sekunde da budem neko ko može da napravi bilo koju vrstu problema, hajde da tako kažem. Plus, nije mi, toliko mi je lepo u životu, hajde da tako kažem, da ne želim da propustim neke stvari. Pod dejstvom alkohola mnogo stvari i zaboravimo. Pa neko kaže, pa napio sam se da se provedem. Pa šta ti je bilo lepo kad si se provedem? Pa ne mogu baš svega setim. Mislim, pričat ćemo o tom gubitku memorije, ali kao, pa, zašto se nisi... Zašto si morao da se napiš? Mislim. Pa jednostavno, tvoja snaga, volje i razmišljanje i analiza da je alkohol štetan i da može da remeti tvoje funkcije i tvoj život u punom smislu je opredeljenje da se ne uzima ta supstanca. Međutim, kod nas ovde, posebno na našim prostorima na Balkanu, a u Srbiji ponajviše, to je prosto nerazumljivo da čovek neće na slavi, na nekim, znači i na tužnim mestima i na lepim mestima, svadbama, sahranama, svadbama i drugim tim veseljima, da ne popije neku čašicu alkohola, jer to je jedna prava kao uvreda za osobu koja nudi to. Međutim, ja opravdavam odustajanje da čovjek zaista ako ne pije, nemoj ga siliti da pije, jednostavno neće ili ne podnosi alkohol. Mi imamo ljude koji imaju averziju prema alkoholu. Lično ja imam averziju prema alkoholu, mada odobravam recimo da može čovjek da popije čašu crnog vina, to ćemo govoriti malo kasnije, da li on ima neko dejstvo. Ali u pravci, znači sve to stvara zavisnost i ona osoba koja ne uzima alkohol na početku, odmah prekine sa tim, ona neće ući u zavisnost, jer zavisnost je ogromna i mi posle ne možemo da spasemo osobu od zavisnosti. Kada uđe malo pomalo pa se stvara zavisnost. Neko od stručnjaka čak i preporučuje kao ono jednu čašicu, ujutru i tako dalje. To su ljudi na selu nekad radili i sada rade, ali
šta je to pokrivalo da nema nekih štetnih efekata, bez obzira, nauka je dokazala, znači da bez obzira kolika je doza alkohola uzeta, da li je to jedna čašica, pola čašice, ona je toksična. Znači jednostavno alkohol, etil alkohol je toksičan i tu nema dileme sa naučne strane. E sad, da li će on napraviti ogromnu štetu od te male doze, neće sigurno, ali ćemo kompenzovati ljudi koji žive na selu i popiju tu jednu rakicu ujutru, oni neće imati neke velike posljedice zato što imaju drugi život koji je uredan, znači spavaju na vreme, rade, kreću se, razmišljaju trezveno i tako dalje. To je nešto što je jedna priča, ali uzmo čoveka koji pije, a ništa od toga ne radi. Sedi za kompjuterom, recimo radi neki posao koji je monoton, radi neki posao koji mu ne donosi dovoljno novca, on će biti na neki način i razočaran u sve to i on će uzeti taj alkohol da popije da bi nekako kompenzovao to svoje loše stanje i da popravi sve to u sebi, da promeni nešto, što, misleći da će nešto da promeni time, misleći da će da se opusti. U tome je glavna stvar. Znači, uvek mislimo da je alkohol sedativ. On, kažem, jeste, ali ne kao što su to neke druge supstance koje nas opuštaju, kao što su neki čajevi koji imaju svoje određene supstance koji zaista deluju opuštajuće, a ne stvaraju zavisnost. Znači, ako je nešto toksično, ono stvara i zavisnost. Recimo, ko voli alkohol u našem telu? Pa vole ga loše bakterije. Toksični, znači, pošto sve što je toksično, naše loše bakterije žele. Teške metale, pa onda alkohol, pa onda te supstance koje su loše za naše zdravlje. Znači, to je ta važna stvar koju moramo znati. Znači, ako imamo toksične materijale, nagrađujemo one naše bakterije u crevima i neke, da kažem, zavisnosti koji se stvaraju u mozgu da bi zapravo opravdali uzimanje alkohola. Tako da mislim da ne treba uzimati ni u kojim količinama, jer teško je kontrolisati uzimanje alkohola. Mali broj ljudi koji mogu da kažu ja ću da pijem samo jednu čašu vina dnevno i to je završena priča. Ne može. Znači, teško to ide. To je mali procenat koji to radi tako. U našoj zemlji imamo veliki broj ljudi koji su upropastili svoje porodice, upropastili su i svoj posao i svoje napredovanje u poslu i znanje i razvijanje znanja i veliki broj studenata, fakultete, učenika i tako dalje, samo zato što su ušli u taj jedan porok, posebno ako je to porodica gde su alkoholičari svi, onda je to haotično stanje i pričali smo o tome da se stvara i nasilje i sve ostalo što ide sa nekontrolisanjem osobe koja pije i koja nema manje ili veće doze alkohola. Mi kažemo, sad, teški ovi kao alkoholi, konjak, vinjak, šta ja znam i tako dalje, kao to su jaki napici, ali zato pivo može biti mnogo bolji napitak. Pa ne, svejedno, pivo ima isto u sebi alkohola koliko god. Navodno, pivo sadrži u sebi kao vitamina B. Pa to je tačno, ali to je u nekim malim koncentracijama. Trebali bi da nadoknadimo vitamina B koliko ga normalno nadoknadžujemo, da popijemo negde oko 40 litara piva. Ko to može? To je stvarno preterano. Drugo, alkohol izaziva diurezu, on povećava izbacivanje vode iz našeg tela. Znači, ta toksičnost nastaje i u tom smislu. Znači, ako imamo mi povećanje izbacivanja vode, pa videli smo ljudi koji previše piju piva, jure po toaletu, samo evo, čas pa u toalet. I oni izbace vodu. Znači, alkohol je diuretik, pored svega toga. Kada izbacuje vodu, on izbacuje i minerale i vitamine iz našeg tela. A samo dejstvo alkohola na smanjenu apsorpciju vitamina i minerala je prisutno samim uzimanjem alkohola. Dakle, imamo dvostruku štetu. Izbacujemo vodu i dehidrira naš organizam, mozak počinje da gubi vodu, a mozak kad izgubi vodu, onda gubi koncentraciju, gubi sposobnost razmišljanja, gubi sposobnost da funkcioniše normalno.
kao što smo rekli, gubi sposobnost prenosa električnih impulsa. Dakle, ne možemo se pomiriti s tim i ne možemo opravdati uzimanje alkohola iz ovog ili onog razloga da nam to nešto bude bolje ili da nam bude dobro. Jednostavno, alkohol nije dobar za upotrebu za bilo koju je starosnu dobu, a posebno za decu, trudnice. Recimo, kad imamo trudnice koje piju alkohol, to su rađene studije istraživanja, u njihovom zapravo fetus je već ima u sebi određeni, u mozgu, već je može doći do određenih oštećenja mozga, može doći do određenih oštećenja na nivou rasta, može doći do rasepa usne, recimo, može doći do određenih genetskih mutacija, jer alkohol deluje na gene, on mutira, stvara genetske mutacije na bebi koja se tek rađa, posebno u razvoju, ne da je drugi, treći, četvrti mjesec kada se razvija organi. To je fatalno za majku koja uzima alkohol, a za bebu još gore. Znači, to treba savjetovati zaista trudnicama da istog trenutka prekinu sa alkoholom, naravno i pušenjem, i onda će beba se roditi u dobroj meri zdrava i dobro napredovati. Rast bebe se smanjuje, zatim znači težina je uvek manja kod beba čije su majke alkoholičari. Dakle, jedna toksičnost koja će prosto napuniti tu bebu i fetus u razvoju, prvo fetus pa onda razvoj bebe, su fatalni. Dete će sutra izgubiti kognitivne sposobnosti, znači neće dobro razmišljati, neće imati sposobnost da vezuje stvari, može da dođu i do drugih genetskih mutacija koje mogu biti opasne. Dakle, ta toksičnost fatalno deluje na majčinoj utrobi na dete koje treba da se rodi. Kada već pričamo o bebama i o trudnoći, koliko alkohol utiče na neplodnost, kako kod muškaraca, tako i kod žena? Pa i te kako. Recimo, kada osoba koja, evo recimo kada smo spomenuli bebe se rađaju sa manjom, zapravo sa manjom težinom ili sa manjim izgledom testisa, što može da napravi veliki problem sutra u razvoju i izgradnji spermatozoida tih polnih ćelija. Znači, nećemo imati dovoljno razvijene polne organe pod uticajem alkohola, posebno kod muškaraca. Ako se to desi, onda nesposobnost za neplodnost i za odnos prema partneru bit će smanjen. Dakle, kod neplodnosti može doći zbog smanjenja broja spermatozoida ili zbog oštećenja na istim ili na glavi spermatozoida. Zatim može doći do slabe pokretljivosti spermatozoida, znači tih muških polnih ćelija. Zatim može doći do smanjenog broja spermatozoida. I to je isto tako fatalno. Znači, ako nemamo te tri komponente, ranije smo stalno osuđivali ženu kako je ona jedino kriva za neplodnost. Ali sada smo videli da je to praktično pola-pola. Znači, muškarci i žene imaju isto tako jedan veliki udeo. Znači, mi smanjujemo tada i dovod tih minerala, kao što sam spomenuo, posebno cinka, koji je ključan za stvaranje polnih ćelija i nekih hormona. Delujemo na disbalans hormona koji je važan u razvoju polnih identiteta i opšte pola, i kod devojčica i kod dečaka. Dolazi do smanjenja testosterona pod uticajem isto alkohola, ako se to uzima u periodu recimo puberteta ili možda i kasnije u periodu tineđerstva itd. Znači, vidimo da neplodnost je jedan od razloga upravo alkohola, uzimanja alkohola. I sada kada radimo ta istraživanja i govorimo o neplodnosti, onda ne pričamo mnogo opet o tim uzrocima šta može biti. Pa ako osoba previše retko to ko i pita, nego ajmo da idemo na veštačku oplodnju, to je mnogo jednostavnije, a možemo puno učiniti da pre toga ispitanjem osobe ili da vidimo šta radi, kako živi, kako se ponaša i sve ostalo, da smanjimo jedan od razloga, znači neplodnosti i kod muškarca i kod žene je uzimanje alkohola u periodu pre nego što se odluče za potomstvo, i vidimo da je veliki broj neplodnosti prisutan u Srbiji na ovim prostorima i da sve manje imamo te
zapravo imamo sve više problema oko toga, a možemo na neki način pomoći i izbacivanjem alkohola i tih i drugih opijata i substanci. Sad ste spomenuli i druge organe. Koje su sve posledice uzimanja alkohola, o tome smo pričali, ali koji su organi direktno oštećeni nakon uzimanja alkohola neki određeni period? Pa da kažem, dva glavna, odnosno tri glavna organa koja su napadnuta kao posljedica alkohola su mozak, o kojem smo govorili, znači dolazi do atrofije moždanih ćelija, dolazi do gubitka pamćenja, dolazi do oštećenja čelnog režnja. Vidimo kada imamo oštećenje čelnog režnja, to je taj frontalni režan koji je zadužen za, recimo, moralnost. Mi vidimo da alkoholičari znaju da budu, da ne izrazim se prevaranti, ali mogu da slažu da bi došli do alkohola. Znači, gube taj moralni efekat, a to je zapravo oštećenje centra koji je tu zadužen za moralnost, taj čelni režen. Zatim, gubitak pamćenja, o tome smo spomenuli, znači u hipokampusu dolazi do odumiranja određenih ćelija. Jer naš hipokampus je jedan od retkih delova mozga koji ima svoje matične ćelije, ali te matične ćelije se angažuju samo tada kada se istroše ove normalne ćelije u hipokampusu koji je zadužen za pamćenje. I kada se to desi, onda imamo smanjeni broj naših ćelija i uzimaju se matične ćelije. Međutim, alkohol je sposoban da uništi što veći broj tih ćelija i da zapravo smanji broj ćelija u hipokampusu. Može da smanji i u drugim delovima mozga. Gde je tu problem? Kada alkoholičar prestane, recimo, da pije pod uticajem lečenja i tako dalje, posle nekog vremena, onda ne možemo nikad ispraviti broj tih neurona, znači dnevnih ćelija koji je propao. Jedino šta možemo popraviti ta neuronska kola, neuronske veze koje će da se povećaju i na taj način da na neki način kompenzujemo stradanje tih naših nervnih ćelija ili neurona u našim ćelijama. Nije tačna informacija da svaki dan gubimo milijarde tih neurona, taman posla, pa kad bi to radili, onda bi ih izgubili za 10 godina, ne bi ni mogli da razmišljamo ni da bitišemo. Znači, mozak je, kažem, jedan od prvih organa koji strada. Zatim, onaj organ koji treba da sve to metaboliše, da obradi, da izbaci te toksine je jetra. Znači, jetra, hepatociti, te ćelije jetre, mogu biti oštećeni u takvoj meri da se stvori njihova nesposobnost da više funkcionalno ne obavljaju svoj posao. Znači, može doći do najpre steatoze jetre kao najblažeg oblika, zatim može doći do onog mnogo težeg oblika, a to je ta ciroza jetre ili praktično gubljenje parenhima jetre. Znači, tkivo jetre počinje da propada i tada ulazimo u jedno jako ozbiljno stanje koje može biti fatalno i da se završi letalnim ishodom. Znači, jetra je ta koja strada najviše. Sledeći organ koji strada je pankreas. Znači, pankreas, ako je izložen prevelikoj količini alkohola, može doći do akutnog pankreatitisa i to posebno kod onih koji dugo piju. A akutni pankreatitis može da odnese život čoveka. Znači, tada ako se hitno ne obratimo stručnom licu ili u bolnicu ne odemo, onda zaista može doći do, opet kažem, tog letalnog ishoda ili do smrti, jer je pankreatitis jedan od velikih problema kod alkoholičara. Znači i to. Zatim bubrezi treba isto zajedno sa jetrom da izbace sve te toksične materijale, da je kroz ureu, da izbace kroz mokraćnu kiselinu i tako dalje. Međutim, i oni mogu biti oštećeni, znači parenhim bubrega, pa onda mogu biti oštećeni mišići, jer neće imati dobar prenos tih električnih impulsa da se vrši kontraktilnost, pokret mišića. Mogu biti oštećeni i naši zglobovi isto tako. Može biti oštećeni vid koji je ključan isto u tome, može doći do takozvanih perifernih oslabljenih cirkulacije u perifernim delovima našeg tela, znači stopala, noge, pa zatim, opet kažem, gore govorimo o cerebralnim ćelijama mozga i tako dalje, znači gde ćemo imati bolna stopala, gde ćemo imati probleme, možemo ući kroz oštećenje pankreaza, možemo ući u dijabetično stanje, možemo smanjiti dovod tih hranjivih sastojaka
pod uticajem alkohola, jer sprečava, on razlaže, on metaboliše određene dobre supstance i zatim sprečava dolazak tih hranjivih sastojaka, odnosno kiseonika i glukoze u naše mitohondrije. Evo, ja često spominjem te mitohondrije, jer one su glavne centrale za proizvodnju naše energije. Alkoholičar nema energije, jer je zarobljen. Jetra ne može da obradi sve ono što je potrebno, glukoze dovoljno za mitohondrije, zatim pankreas ne može da uradi sve to što treba i stradaju naše mitohondrije kao prave baterije za stvaranje energije. Znači, nema energije. Znači, mogu biti oštećena pluća, ako je to povezano još i sa pušenjem, onda imamo duple probleme. Može biti oštećen na neki način i sluh. Zatim, često kada govorimo o tim ozbiljnim poremećajima kao posljedica alkohola, a to je oštećenje usta, pa imamo kancer u usta, pa može biti oštećen jednjak, isto tako kancer jednjaka je prisutniji, pa onda želudac isto tako može biti oštećen, znači da dođe do erozije suzokože želuca, pa i do kancera želuca, 12-palačnog creva, debelog creva. Znači, mi imamo takvo, ja sam gledao jedan snimak oštećenja kao posljedica alkoholičara na debelom crevu, zidovi su potpuno erozirani, potpuno su uništeni i takvi zidovi na crevima mogu da stvaraju veoma ozbiljne probleme, mogu da izazovu, kažem, polipozne promene, mogu da stvore takva oštećenja da kroz te zidove creva prolazi sve i svašta. Znači, to je isto jedan od posljedica. Znači, vidimo da imamo zaista puno kancer rektuma, recimo zadnjeg dela debelog creva. Znači, imamo puno stvari koje imamo, onda napad na imunni sistem. Znači, naš imunni sistem je upola manje radi nego kada nemamo alkohol. Smatra se da on deluje protiv infekcija, pa on to trenutno može da uništi bakterije koje se nalaze na nekoj površini, ali u krajnjem ishodu on deluje na imunni sistem ubitačno, jer on smanjuje te limfocite, posebno smanjuje NK ćelije, takozvane killer ćelije, koje patroliraju našim organizmom, to su delovi T limfocita, zapravo grupa T limfocita, koje ubijaju viruse, koje sprečavaju kancerogene supstance, mogu da isključe određene gene u našem telu koji isto tako ubijaju kancerogene ćelije kao što je TP53 na 17. hromozomu. Znači, mogu da potpuno denaturišu taj sistem, imunni sistem, da ga izbace iz koloseka i da uđu brzo u neke infekcije i dolazi često do infekcija kod ovih alkoholičara. Znači, imamo puno tih promjena, mogu doći do promjena na koži, mogu da se izazovu autoimuna oboljenja, jer alkohol pospešuje nastanak autoimunih oboljenja, jer stalno inicira ulazak, zapravo aktivaciju tih B limfocita i tako dalje. Znači, imamo puno, puno problema, skoro da nema našeg organa, evo, dešava se da imamo i kancer na vratu, recimo vrata, glave i tih drugih oboljenja koje su posljedica tih alkoholičara i uzimanja alkohola. Znači, gubitak na težini ili dobijanje na težini, to isto može biti posljedica u zavisnosti šta je alkoholičar, kakav mu je karakter i kakve su mu osobine i kako se hrani i sve druge neke osobine koje su vezane za ličnost. Dakle, skoro sve promene se dešavaju na nivou našeg organizma, nema gde alkohol neće dirnuti i gde neće zaviriti u delove našeg tela i naših ćelija, da ih onesposobi, da one ne funkcionišu kako treba. I evo sada pričamo o svemu ovom i onda se još više čudim da smo kao društvo i kao kultura dozvolili, ali na nivou celog sveta, da alkohol bude jedna normalnost i nešto dostupno kao što nam je dostupan hleb, a to je maltene svuda. Spomenuli ste mi kad smo pričali o ovoj temi, kada smo pričali koliko je važno, francuski paradoks. Šta je to? Pa smatra se da Francuzi piju dosta vina i da zato imaju smanjen broj kardiovaskularnih oboljenja, što je u nekoj meri tačno. Međutim,
Francuzi, ja sam jedno vreme i boravio tamo i baš sam razgovarao i išao na njihove te ručkove večere i posmatrao sam kako oni žive, kako se hrane i šta rade. I onda sam zapazio da zaista oni popiju malo više tog alkohola, ali kažem kroz oblik vina. Poznata je činjenica da recimo kada govorimo o vinima, da određene vrste vina, kao što su crna vina, recimo imaju u sebi određene supstance koje deluju kao antioksidansi. To je grupa serveratola, supstanci koje zaista deluju antioksidativno. Zatim imamo tu rutin, isto jednu supstancu koja deluje isto tako, na sličan način, ali to imamo isto i u grožđu. Grožđe je još bogatije sa tim, znači sve te supstance imamo isto tu, ali imamo ga i u tom crnom vinu. Međutim, u crnom vinu imamo i alkohola. Dakle, šteta od grožđa neće biti nikakva, jer imamo i serveratrol, koji je jak antioksidans, bori se protiv kancerovnih ćelija, jača imunni sistem, zatim imamo ovaj rutin isto koji je odličan i tako dalje. I tu nećemo, i naravno u grožđu imamo i vlakna, imamo i minerale i vitamine i tako dalje. Međutim, ovdje imamo ipak jednu dozu alkohola u tom crnom vinu. E sad, imamo pomoći neke, tačno je da će taj serveratrol delovati pozitivno na krvne sudove, ali imamo drugo nešto šta sprečava Francuze da ne oboljevaju od kardiovaskularnih problema, pa mislim da tu i leži ta opravdanost uzimanja. Oni se pravilno hrane, ja sam to kažem posmatrao, oni jedu puno voća, jedu puno povrća, jedu salate, jedu i te orašaste plodove, malo uzimaju mlijeka i mliječnih proizvoda, što je jako dobro, i to sve je neka kompenzacija za uzimanje tog alkohola. Međutim, šta je paradoks? Paradoks je što imaju povećan broj oboljenja jetre, a to nam govori, znači, i pankreasa. Ja sam lično imao primere kod nekih svojih tamo prijatelja u Francuskoj, mlade osobe koja je pila samo viski i u jednom trenutku dobila je akutni pankreatitis i završila je u bolnici. Jedva je spašen taj život mladog čoveka koji u Francuskoj njihovim bolnicama je smešten, ali sada ima dijabetes i to težak oblik i stalno ima probleme sa zdravljem. Znači, jetra je tada na udaru i povećan je broj ciroze jetre i oštećenja jetre, kao i oštećenja pankreasa. Dakle, vidimo da taj paradoks kardiovaskularne zaštite nije baš opravdan. Na jednoj strani smo pomogli nešto, a na drugoj strani smo izgubili. Znači, posebno uzimajući prevelike količine tih napitaka. Znači, može da se uzima, evo ja kažem lično ne pijem, ali ponekad čaša crnog vina može čovjek da popije, ali da to ne bude često. Međutim, kod osjetljivih osoba i te male doze i te male količine ili kod osoba koji imaju određene predispozicije za oštećenje nekog organa, a bilo koji od ovih kojima smo pričali, može biti loš i za te osobe može biti i fatalan. Ima primjera leukemije, nastanka leukemije kao posljedice uzimanja alkohola i to u malim količinama. Znači, naravno, verovatno je to udruženo i sa nekim drugim faktorima, ali u principu anemije isto tako. Znači, osobe budu anemične, posebno u nekim situacijama žene mogu biti tu dosta oštećene zbog tih menstrualnog odliva i tako dalje, ali znači, vidimo da taj francuski paradoks jeste paradoks stvarno, ali eto, ne možemo se pohvaliti pa da kažemo, e sad, oni žive duže, jer imaju ove druge probleme i mogu dobiti neke druge vrste kancera zbog uzimanja tih alkoholnih napitaka. Poznajem lično i ljude koji kažu, eto, najbolje se naspavam kad se napijem, odmah zaspim ili pred spavanjem popijem jednu ili dve rakijice da se opustim
pa onda lakše zaspim. Sad slušajući vas, koliko je to velika zabluda i zašto ljudi povezuju to tako? Pa zabluda je zato što je alkohol, rekli smo, sedativ. Znači, ako ga mi popijemo pred spavanje, mi ćemo opet izvršiti jednu sedaciju u delu mozga, opet ponavljam, to je deo mozga, taj prefrontalna kora mozga, koja će da sedira u tom trenutku, da napravi kao opuštenost jednu. Međutim, kada spavamo, poznata je činjenica da osoba kada uveče pije, onda ima isprekidan san. Sutradan ona nije ni svesna toga, ne seća se, zato što se gubi sećanje, a često ustaje i remeti san. Znači, mi imamo, to smo govorili u jednoj emisiji, ti 4-5 faza sna, a ovde imamo jednu fazu sna koja je ključna zbog remećenja uzimanja alkohola, a to je ta REM faza. REM faza je faza sanjanja. Mi kada sanjamo, mi tada, ljudi koji sanjaju, svi ljudi treba da sanjaju, mi tada kupiramo sve one informacije koje su grupisane u jednom segmentu. Znači, ako učimo, recimo, neke stvari iz algebre ili nešto što je zbirno, što treba da skupimo sa jedno mesto, to ćemo postići u REM fazi našeg sna, znači u toku sanjanja. Tada dolazi do tih kreativnosti, do tih kombinacija, da stvaramo celinu od onoga što je pocepano ili parcijalno uništeno. Međutim, ovde REM faza praktično izostaje kod ljudi koji piju. Pa, kada izostane REM faza, onda to se prenosi i na pamćenje. Znači, ne možemo da zapamtimo, tada je umešani hipokampus, gde ne možemo da zapamtimo dobro ono što smo radili. Rađeno je istraživanje jedno u tri grupe, gde su ljude, recimo, podelili u tri grupe po 20-ak ljudi i prve noći niko nije dobio alkohol pre spavanja. I zadat im je neki zadatak da urade i su oni to 90% dobro uradili, svi su odgovorili. Međutim, prva grupa je ostala i dalje kao kontrolna grupa, druga grupa je dobila dve čašice alkohola da popije pred spavanje, a pre toga su imali pamćenje, znači posle toga da popiju alkohol, a treća grupa je dobila samo prvi dan, a drugi dan je dobila treća grupa i drugi dan da popije po dve čašice. Znači, jedna grupa dva dana, jedna grupa jedan dan, jedna grupa nije dobijala ništa. Posle 7 dana su izvršili ispitivanje. Ona grupa koja je dobijala, popila jednu čašicu pre spavanja, za 50% je izgubila moć pamćenja onoga što su radili i učili te večeri. Ona grupa koja nije pila alkohol ostala je sa 90% pamćenja. Ova treća grupa imala je negde oko 40% smanjeno pamćenje. Dakle, videli smo da alkohol deluje direktno na pamćenje osoba koje popiju pre spavanje. Dakle, to je jedan podatak koji je potpuno validan, rađen je na Institutu za spavanje na Duke Universitetu, čini mi se, tamo, i koji nam govori da remećenje REM faze i zapravo nesposobnost hipokampusa da zapamti ono što smo radili pod uticajem alkohola se gubi, jer se razlaganje alkohola ne obavlja brzo. Negde ostaje po dan, sve ostane zarobljeni neki elementi ili supstance alkohola u našem telu. Znači, alkohol direktno deluje na naše pamćenje i na smanjenje REM faze sna, koja se pojavljuje 4 puta u toku noći, i to je pogubno. Osobe koje ne spavaju 3-4-5 dana, one su potpuno konfuzne. One sutradan imaju halucinacije. Te halucinacije su jako važne. Zašto? Zato što se one javljaju u budnom stanju. Znači, haluciniramo, priviđenja se pojavljuju, pojavljuju se neke lažne slike, pojavljuju se čak i neki elementi koje bi čovek trebao da sanja. Znači, to gubljenje REM faze želi da se nadoknadi, ali u budnom stanju, što stvara nove neprilike i nove nevolje osobi koja u budnom stanju radi takve stvari. I taj delirium tremens ili alkoholno, da kažem, alkoholno ludilo, da ako kažemo, se može javiti kao posljedica tako velike količine alkohola, ali
u trenutku kada smo uzeli ogromnu količinu alkohola, možemo, kažem, i letalno završiti, jer se blokiraju svi centri, i centri za disanje, i centri za funkcionisanje svega ostalog, i čovjek može letalno da završi. Znači, vidimo da je spavanje i te kako važno, ali bez alkohola. Znači, nikako ne treba uzimati alkohol za večeru. Ako već uzmemo neku čašicu, onda to možemo uraditi samo u prepodnevnim časovima. Znači, popodne ne. Ali ja ne bih preporučio ni u prepodnevnim časovima. To je ta veza jedna koja je naučno dokazana da deluje fatalno na naše faze sna, posebno na fazu sanjanja ili REM fazu. Ajde sada da krenemo u onom drugom pravcu, to je kada pijemo alkohol, ali pijemo i energetska pića. I sada energetska pića i alkohol su, mogu se piti u raznim koktelima, da, u raznim koktelima, ali se piju i u kombinaciji gde će biti, ne znam, neko energetsko piće, a pored, recimo, čist alkohol u smislu votke, rakije ili šta već ljudi kombinuju danas. Koja je to tek sila koja uništava naš organizam? Šta se tu pa, dešava? To je zaista jako opasna situacija. Ako uzimamo, recimo, energetske napitke koji sadrže u sebi taurin, to je aminokiselina koja u pretarinim količinama zaista pravi haos u našem mozgu, pa uzimamo usto i kofein koji je prisutan u tim energetskim napitcima i to u dobroj koncentraciji, nekde oko 350 mg kako sam ja video, i uzimamo efedrin koji sužava krvne sudove, usto dodamo i alkohol, zaista možemo da završimo sa tim smrtnim ishodom, posebno mlade osobe, ako usto uzimaju neke opijate, poput nekih narkotika i tako dalje, i to se dešava u praksi, da izgubimo mlad život samo zahvaljujući tome. Znači, to je jedna jako opasna kombinacija koju ne bi smeo niko da primenjuje i to zaista, ja ne znam ko to radi i zašto to radi, rade da bi se dokazali verovatno kako mogu da izdrže takve pritiske na svoje telo i na svoj mozak, a u stvari nisu svesni. To se radi u nesvesnom stanju, jer kad čovjek uđe u te kombinacije, on to nesvesno radi, jer posvesni um sve to diriguje i traži, a verovatno je i zavisnik. I onda svaki doping, jer doping se povećava, zavisnost se uvek povećava zato što nemamo dovoljno dopamina. Kad god uzmemo jednu dozu, pa povećavamo dozu, onda dopamin se, zapravo receptori za dopamin otupljuju, oni više nemaju prijem takav i onda nam treba još dopamina. I ako u tom takozvanom ventralnom tangentumu nemamo proizvodnju dopamina, onda imamo problem. Pa evo, poznata je činjenica, onda ulazimo u te tremore, onda možemo ući kada nema dovoljno dopamina, to je povezano i sa Parkinsonovom bolešću. Mi imamo i neke mlade ljude, retko, ali da obolevaju od tih. Znači, alkoholičari često mogu da imaju problem sa Parkinsonovom bolešću ili ljudi koji imaju neke udarce i tako, bokseri, futbaleri i tako dalje, mogu, kažem, sad je druga tema, ali znači nije dobra kombinacija i to treba izbjegavati po svaku cenu. Ja ne mogu da shvatim društvo, evo recimo u Americi kada je u neko vreme, ne znam u koje, u Kaliforniji, zapaženo i proučeno da je alkohol zaista štetan po zdravlje ljudi i da uništava sve živo i u socijalne odnose i porodice i sve, onda je zabranjen bio kompletno alkohol. Gradonačelnik Kalifornije zabranio i nije se uopšte mogao prodavati alkohol. Međutim, industrija je sada učinila svoje da je tu dobra zarada, pa evo i kod nas je bilo zabranjeno za mlade, pa su ponovo pustili da mladi ne mogu kupovati. Mada to nije mnogo ni sprečilo, kupovali su neki drugi, jel? Ali u principu ipak, ako postoji neka ograničenja i ako neko predlaže da to ne treba da se uzima, onda sama ta zabrana nam govori, pojačava dejstvo štetnosti alkohola. Znači, daj da to, pa koliko toliko, pa vidimo mi ovde, mislim, to je opet novac, zarada. Vidimo samo u našoj zemlji i u drugim zemljama kako se organizuju ti festivali, te piva, te festivali ovoga ili tih raznih manifestacija i tako dalje. Ja nemam ništa protiv toga, ali
kažem, tu se sve uvodi, koliko je mladih pijanaca, mladih ljudi koji su postali zapravo alkoholičari posle svake te predstave. Sad može neko da me napadne zbog toga, kaže šta vi kudite, to uzim taj nam novac. Ali mislim, to je činjenica. Stotine mladih ljudi postaju alkoholičari posle svakog festivala, je li tako? Ali to, tu smo mi nemoćni. Tako da uzimanje tih kompleta, a uz to uzimanje loše hrane, jer oni ne biraju mnogo tada veliki izbor hrane, oni se tada uvek hvataju za onu lošu hranu, za neke grickalice, za neke supstance koje će da poremete rad creva, da će brže alkohol da se apsorbuje, čak neće ni da jedu, jer alkohol ima u sebi glukozu, koja može, alkohol može da smanji nivo glukoze i da poveća nivo glukoze, u zavisnosti od rada ostalih organa. Tako da, kada smanji nivo glukoze, onda mozak nema dovoljno glukoze i evo novog problema. Nemamo koncentraciju, nemamo dobar rad mozga, nemamo pamćenje, gubimo oštrinu uma, eto i tu posljedice. Znači, oštrina uma se potpuno gubi kod alkoholičara. Ovo je sad super što ste napravili kao bukvalno plastičan primjer gde jedna stvar vuče drugu, a to je da kad kreneš sa alkoholom, pa ne znam, energetsko piće, postaješ nesvestan, pa onda su tu neki opijati, onda je tu i loša hrana, onda sutradan malo te ne gubiš ceo dan jer moraš da se vraćaš u tu neku normalnost, ali ti i dalje vuče da se napiješ ponovo ili da odeš u tom pravcu. A opet sa druge strane, evo sad sam samo onako razmišljao, kada sam ja recimo rekao, ok, neću više da pijem, to je onda vuklo neku drugu stranu, onda sam krenuo da treniram, onda sam shvatio da ja ne mogu da priuštim sebe, ovih dana snimamo svaki dan po dve, tri, zamislite da sam ja sinoć se napio i sad treba danas da budem skoncentrisan na ovo što pričamo, pogotovo što su ovo ozbiljne teme gde stvarno moram da budem fokusiran maksimalno, prosto životni stil onda krene u jednom drugom pravcu gde koliko ćeš sa alkoholom početi da donosiš neke lošije odluke, tako ćeš isto sa prestankom alkohola, bit će ti lakše da doneseš neke bolje odluke koje će opet da podrže sa te strane da ako sam danas istrenirao pa neću se večeras napiti, on mnogo mi je lakše da kažem ne. I onda to vuče jedno drugo gde postane jedan stil života, da tako kažem. Ono što je meni pomoglo je da sam kao kada sam odlučio da više neću piti, pa sad treba to da objasniš, jer u mom društvu u tom trenutku su svi pili. Ne alkoholičari, o čemu mi pričamo danas, ali svako kad sedneš pa popićeš jedno pivo, ako je leto, na primjer. Meni je bilo kao, neću praviti presedan, u smislu neću popiti ni jednu čašu, upravo iz tog razloga, jer sutra ću opet da sedem s nekim, pa će to biti nepoštovanje, o čemu smo pričali, ali isto tako, nisam rekao da nikad više neću piti, tako da mi nije postalo pritisak, samo je postalo jedna odluka koja se ispostavila kao jednom od boljih odluka, zato što evo već 3 godine sve ovo o čemu pričate sada, ja nemam strah, mislim prosto to nije sastavni deo mog života. Pa jeste da smo mi nas dvojica sinoć se napili, mi bi možda pričali možda više, ali ne bi znali šta bi pričali, mislim, u tome je stvar, jer ne bi imali oštrinu uma i tu koncentraciju, to si u pravu, mi bi mogli da imamo puno reči, puno priče, ali ona ne bi bila validna, ne bi bila korisna za naše drage gledaoce i to je taj problem, znači, to nema dileme, to je potpuno jasno. Da bi očuvali oštrinu uma i da bi očuvali naš mozak da ne atrofira prerano, pa evo vidimo ljude recimo koji imaju po 90 godina koji nisu pili alkohol, imaju i dalje jaku i zdravu oštrinu uma, posebno intelektualci koji se stalno nadograđuju. Ne možemo nikad nadograditi recimo alkoholičara, ne interesuje nadogradnja znanja, nego ga interesuje samo kako da dođe do te doze alkohola i kako da sebe zadovolji time, tako da je alkoholičare teško i lečiti, mislim, to je prava muka da se oni odluče da se leče i te ustanove za lečenje zaista imaju puno problema sa alkoholičarima, jer oni krenu pa stanu, pa sad tu ima, to znaju stručnjaci, kako se može pomoći kod takvih stanja, u to ne bih ulazio, ali u principu najbolja je odluka da čovek koji zaista ima sklonost ka alkoholu,
on ima sklonosti ka drugim porocima, kao što si rekao. Recimo, poznata je činjenica da pušenje i alkohol je najbolja moguća kombinacija za nastanak mikrocelularnog kancera pluća. To je prilično dobra kombinacija. Ako uz to ide i stresno stanje, loša ishrana, nespavanje i nevežbanje, onda mogućnost, ako postoji sklonost genetska za probleme na plućima, onda, boga mi, dolazi do tih najtežih oblika, recimo, kancera pluća. Što ja iz prakse znam od ljudi koje su bili u mom okruženju. Znači, to bi bio recept kog ne treba da se pridržavamo. Tako je. Da se vratimo na energetska pića, stvara se zavisnost i od toga, da li je to moguće? Kako ne? Pa ako imamo ove supstance koje su tu prisutne, isto imamo alkohol, pa sad taj koktel svega toga što nam se ponudi stvorit će zavisnost i ljudi će smatrati da će dobiti više energije zato što se to zove energetski napitak. A mi ne dobijamo energiju iz toga, nego mi možemo prividno dobiti energiju na neki način u nekom trenutku. Ali pravu energiju dobijamo, opet se vraćam, na one naše centrale koje su ključne u našem organizmu, a to su mitohondrije. Ako one neće dobiti gorivo za proizvodnju energije za naše razmišljanje, za naše pamćenje, za naše fizičko ponašanje i za rad, iz tih sastojaka, nego će dobiti iz pravilne i zdrave ishrane, a to je glukoza i kiseonik. Alkohol deluje izuzetno loše na dovod kiseonika u telu, jer on blokira dovod kiseonika i znači, ta saturacija bude uglavnom problematična. Znači, ulazimo u hipoksiju i to je isto tako veliki problem kod alkoholičara. A i to mi trošimo, recimo, na trežnjenje alkoholičara svake godine u Srbiji, poznatni podatak, negde oko 10 miliona evra godišnje, samo da je otreznimo ljude koji su se napili. Zamisli kolika je to cifra, to je veliki problem. I koliko dajemo na lečenje alkoholičara, na posljedice lečenja, na posljedice u porodici, traume koje su izazvane time, pa imamo seksualno nasilje nad, recimo, decom u porodici, pa seksualno nasilje isto u drugim segmentima, pa vidimo koliki je pad potencije kod alkoholičara. Alkoholičari imaju želju da imaju kontakt i odnos, ali potencija je tada veoma loša, niska. Znači, alkohol deluje i na to, na pad potencije, ali agresivnost i maltretiranje supruga i partnerki je isto tako veliki broj izložen takvim maltretiranjima. Prosto, opet ću ponoviti, ali imam utisak kao da se ja vrtim sada u krug, ali sve što mi kažete samo potvrdi to moje čuđenje i prosto ta dostupnost i to što smo zatvorili oči kao celo društvo mi je onako već sad postaje neverovatno prosto, ali pričamo o alkoholu, pomenuli ste cigarete, pomenuli smo energetska pića. Šta je sa kafom kao isto jednom svakodnevnicom? Ja nisam pio kafu do 2017. Napravio sam, slagaću sa jedno, nekoliko stotina hiljada kafa kao konobar, ali nikada mi nije privlačilo i onda kada sam se prvi put kada sam se preselio u Ameriku zbog prosto obima posla tamo, nisam našao sam pomoć u kafi i iako nisam voleo ukusni dan, danas mi kafa nije, baš mi prija, ali s vremena na vreme popijem. A šta je kafa, koje su dobre strane kafe i koje su one loše strane kafe koje često zanemarujemo? Pa kafa, smem reći, a to kaže i nauka, ima veliki broj ljudi koji proučavao kafu, recimo profesor William Dement, profesor Andrea Treš, profesor Stefan Černiski, pa evo i ovde naših stručnjaka ima u institutu Batut koji proučavaju i sve te stvari. Kafa je isto javna droga, mislim, može se tako reći, jer stvara zavisnost. Sve ono što stvara zavisnost u našem telu možemo nazvati kao element droge, znači prodaje se javno i to je to. Dakle, u kafi imamo negde oko 100 supstanci koje su jako nepoželjne. Tu su
metanol isto jedan deo ovaj iz grupe tih loših supstanci, etanol i fenol i ugljenik dioksidi, onda imamo amonijaka i tako dalje. Dakle, a jedna od najvažnijih supstanci je upravo kofein. Kofein je supstanca koja može da stvori zavisnost u našem telu, opet preko ovog našeg centra, nukleus akumbensa, gde podiže nivo dopamina. Znači, kofein je metilksantin, odnosno alkaloid, pripada grupi alkaloida, koja remeti nivoe naših hormona, koja remeti naše pamćenje. Ona u trenutku, kofein kada uđe u naše telo, on može da kao malo izoštri pamćenje. U stvari ne izoštra pamćenje, nego podiže nivo sposobnosti da budemo budni. Znači, kofein nije sedativ, nego kofein nas čini budnim, ali to se samo radi trenutno. Znači, on ima jednu sposobnost da prekursor adenozin monofosfata, adenozin monofosfat, odnosno prekursor adenozin trifosfata koji se stvara energiju u našim tim mitohondrijama, podigne na negde za 1200 puta, recimo, da poveća njegovu aktivnost tog adenozin monofosfata. A šta se tada dešava? Adenozin monofosfat kao prekursor stvaranja energije, on može da zapravo blokira rast, da podstakne rast nekih izrastina u telu. Pa recimo, videli smo da, to je lepo spomenuti i za ove, i za kancer dojke, recimo, kod alkoholičara, alkohol remeti hormone i podiže nivo loših hormona u dojci, može da pospeši nastanak kancer dojke, a sada govorimo o kofeinu koji ima slična dejstva. Znači, profesor Minton sa Univerziteta Ohio iz, u Americi, on je ispitivao prisustvo tog adenozin monofosfata, pa je utvrdio da njegovo prisustvo po gramu belančevine u dojci, radi je konkretno na dojci, je negde oko 3,4 pikomola po gramu, po jednom gramu belančevina. Pa je onda utvrdio kod onih osoba koje ne piju kafu, znači to je ta jedinica, kod onih osoba koje piju kafu utvrdio da je to negde oko 9,8 pikomola, a kod te osobe su imale neke fibrociste, ciste ili neke čvoriće na dojci i tako dalje. Kod meta procesa na dojci utvrdio je da prisustvo adenozin monofosfata po gramu belančevine 30,4. On je naučno dokazao, znači naučno dokazao da one osobe koje uzimaju posebno previše kofeinskih napitaka mogu pospešiti nastanak kancera dojke kroz ove oblike, kroz podizanje adenozin monofosfata, jer enzim koji razlaže taj adenozin monofosfat, sad je malo stručno, fosfodiesteraza, ne može da razloži tako veliku koncentraciju i onda on postiče rast tumora. To je radio na dojci. To može da se desi na prostati. To možda, možemo odmah povezati to kao i autoimune bolesti. Negde će napasti štitastu, negde će napasti pankreas, negde će napasti kožu, pa evo vitiliga ili evo psorijaze i tako dalje. U ovom slučaju, znači, napad je izvršen na dojku. Dakle, osobe koje imaju kancer dojke ili imaju neke kržice ili imaju neke izrasline, treba da prestanu odmah istog trenutka sa uzimanjem alkohola i kofeinskih napitaka. Kofein remeti rad hormona u našem telu. Kofein najprije podiže nivo kortizola. Zato ujutru kad ustanemo kaže ne mogu bez kafe. Posebno ako je kortizol nizak. Jer kofein podiže nivo kortizola, istovremeno podižući nivo insulina, ali istovremeno podižući nivo holesterola. Kada se podigne nivo holesterola, onda trombociti mogu da se počinju slepljivati i da izazovu srčane i moždane udare. Kaže, mogu, ne moraju. Imamo tu i druge, neke plazmonegen 1, koji isto pospešuje nastanak tih tromboflebita i može da izazove takve udare. Znači, kofein direktno podiže nivo onih hormona koji nisu poželjni da budu podignuti. Smanjuje nivo onih hormona koji su bitni za rad nervnog sistema, kao što je gama-aminobutarična kiselina ili kako se zove GABA skraćeno, a povećavaju
zapravo i smanjuju nivo dehidroepiandrosterona, opet jednog hormona koji je ključan za stvaranje, iz njega nastaju drugi hormoni, estrogen, testosteron, progesteron, estradiol i tako dalje. Znači vidimo pogubno dejstvo kofeina na naše hormonski, na naš hormonski status. Zato je veoma bitno da pratimo naš hormonski status kod uzimanja kofeinskih napitaka. Jer, kažem, mogu poremetiti te supstance. Dalje, kofein može poremetiti rad srčanog mišića da dođe do određenih ubrzanog rada srca, do tih palpitacija, do aritmija ili tahikardija, lupanja srca, a može da smanji dejstvo takozvanih mostića, endezvanih mostića koji se nalaze u srčanom mišiću i da time nema dobra prenos tih frekvenciji preko sinusno-atrijalnog čvora. Znači, i tu on deluje jako negativno. Kofein isto tako može da pospeši druge neke kateholamine koje se nalaze u telu i da deluje negativno na njih. Kofein stvara zavisnost, opet kažem, u ovom nukleusu akumbensu, podižući nivo dopamina, a smanjujući nivo opet jedne supstance adenozina i melatonina koji su nam potrebni za dobar san. Smanjuje i nivo somatotropina, hormona rasta. Jer možemo zapaziti kako kofein deluje na naše hormone. Katastrofalno. On smanjuje i procese lipolize, ne pretvarajući masnoće u njihovo apsorbovanje pravilno, nego prosto blokira insulin da razlaže, da izvrši tu lipolizu i da insulin blokira lipolizu da se ne razlože masnoć. Znači vidimo i te efekte. Može da izvrši vazokonstrikciju krvnih sudova. Naravno, poznata je činjenica da kofein može delovati na širenje krvnih sudova, ali kojih? Perifernih krvnih sudova, kapilarnih. A kad dođe do velikih krvnih sudova kao što su aortni krvni sudovi ili koronarni krvni sudovi ili cerebralni krvni sudovi, moždani, on će da ih suzi. Zar naš mozak i naše srce želi da ima nizak nivo, da ima suženje krvnih sudova? Ne. Želi da ima dobre prokrvljene krvne sudove, ne bi li dobio dovoljno kiseonika i hranjivih sastojaka, gvožđa i ostalih hranjivih sastojaka u te delove mozga. Dakle, vidimo koliko je to pogubno dejstvo kofeina. Kofein u malim količinama, recimo jedna šoljica kafe ima negde oko 120 mg kofeina, a dozvoljena doza, tolerantna doza je negde oko 20 mg. Ali u zelenom čaju imamo recimo 50 mg u jednoj šolji kofeina. Vidim neki lekari se zalažu, ja popijem 4-5 kafa, to je pogrešno, to je prosto izigravanje sa ljudskim životom. Možeš da popiješ ti koliko god hoćeš, ali to nije dobro. To je štetno. Nema ni jednog naučnog dokaza, spomenuo sam ove naučnike, ni jednog naučnog dokaza nema da je kofein tako zdrav za naše zdravlje. Zapravo, kafa ima i druge negativne efekte. Ja kad pitan studente koja kafa ima antioksidanse, pošto tvrde naučnici neki kao kafa ima antioksidanse, ima, ali to je zelena kafa. Mi ne pijemo zelenu kafu, nego pijemo crnu kafu koja je pržena. Kada se kafa prži, prži se na 320 stepeni i tada dolazi do ugenisanja prosto kafe gde se oslobađaju metilholantreni, akrilamidi, benzopireni i mnoge druge kancerogene supstance. Dakle, pržena kafa je kancerogena. Neka to, kažem, ja stojim iza studija koje sam pročitao i koje važe i koje su validne. Prema tome nema tu nekog izbora. Ja gledam da pomognem ljudima da što manje uzimaju ono što može da ih dopinguje i da se osjećaju zavisnici i da prave problem sebi. Znači, osobe koje imaju bilo kakvu autoimunu bolest, osobe koje imaju, ponavljam, kancer rektuma, kancer dojke ili kancer prostate, treba da polako izbace kafu ili da smanje na najmanju moguću meru. Posebno su opasne te kombinacije kafe kao sa mlekom. Pa tada se stvaraju precipitati u želucu koje ne može da, želudac ne zna šta će sa tim. To je totalno pogrešno. Kafa recimo ima hlorogenu kiselinu u sebi koja podiže nivo alergija. To je isto poznata stvar. Ima kafeole ulja koji podižu nivo gorušice u našem želucu. Pa vidimo, osjećamo gorušicu, ono, bo kafeola. Znači, mi imamo veliki problem, to smo pričali u jednoj emisiji o digestivnom sistemu, kada smo videli kako se gorušica najviše stvara.
Pa najviše stvaramo upravo stvarajući procese da stvaramo fermentaciju i stvara se alkohol iz ječetna kiselina. Znači vidimo da su ti efekti kafe veoma nepoželjni i kažem ne treba da uzimamo ako već ne možemo, možemo bez kafe, možemo, evo kako možemo, uzet ćemo kafu, recimo, pa ćemo staviti u frižider. Nećemo 7 dana da pijemo kafu i vidjet ćemo da će nas boleti glava. Zašto će nas boleti glava? Zato što će mozak dati poruku, informaciju zbog nedostatka kofeina, koji je poželjan, jel? Kaže, nemam kofeina, izazvaću glavobolju. Tako mozak naređuje. Jer je izbačen adenozin kao pandam kofeinu. Adenozin je substanca koja je dobra za naše zdravlje, ali ona je isključena ili je kofein dominantan. On se brže veze za receptore i onda blokira adenozin. Posle 7 dana adenozin polako počinje da se vraća, a kofein polako iščezava, ne u potpunosti. Kofein ostaje jako dugo, 72 sata u organizmu, možda i više u nekim slučajima. Kada se to, a kada zaboli glava, daj uzimo jedan gutek kafe iz frižidera, pa ćemo da mozak dobije kofein, kaže ok, nema problema. Među i opet sljedeći put, opet i tako možemo da prestanemo recimo sa uzimanjem kafe. Tako da ne možemo govoriti o tome da je nešto što nije zdravo, a da je zdravo i da nam pomaže, nego to je isto zavisnost, to je isto nešto što drži organizam u malom stresnom stanju. Kada recimo ujutru ustanemo, mi smo navikli da uzmemo kafu, ja nisam recimo pošto ne pijem kafu, onda organizam je u nekom malom stresnom stanju, moramo da dopingemo kafu, daj mi kafu, jer ja se nisam sebe doveo u malo stresno stanje što sam navikao da organizam bude. To je taj problem kada ujutru ustanemo. Umjesto da popijemo čašu tople vode, dve čaše tople vode, da popijemo sok od matičnjaka sa medom, polenom ili nekim drugim situacijama, onda možemo da kažemo, aha, to je dobro za mene, to će da me opusti, ta voda. Plus, pored toga, kofein je jak diuretik, znači ako popijemo kafu pre uzimanja vode, ona će da izvuče kao diuretik kofein, će izbaciti ono malo tečnosti iz našeg tela. Bubrezi neće imati dovoljno tečnosti, mozak neće imati dovoljno tečnosti, jetra i ostali organi i mi ćemo imati problem. Doći do glavobolje, do smanjene koncentracije, ne do povećane uskrt kafeina jer nemamo tečnosti. Dehidrirali smo, posebno mozak. Mozak ne trpi dehidrataciju. Mozak traži maltene četvrtinu ukupne tečnosti, voli da mozak ima na raspolaganju, znači da bude hidriran. Mozak ne može bez glukoze i bez vode i kiseonika. A ovo mu sve oduzima kofein. Dakle, možemo zaključiti jasno da kofein i kafa i kofeinski napici u bilo kom obliku nisu dobar izbor za naše zdravlje i ne mogu nam doneti nikakvo dobro za zdravlje osim zadovoljstvo koje je praktično zavisnost. Prava zavisnost. Znači, evo imamo još jedan napitak koji stvara zavisnost, a to je pored alkohola i kofein ili kofeinski napici. Imamo i, kažem, i u drugim mestima, ali najviše u kafi i u ovim u zelenom čaju ili u nekim drugim vrstama čajeva. Pa vidimo kako se kada biljci kafi tamo gde se pravi gaj kafa, priđu insekti recimo, oni se parališu. Odmah samo padaju, ja sam to gledao na filmovima. Priđe insekt, kofein ga parališe, anestezira prosto i on padne dole. Znači, ne može, nije dobar ni za insekte, ni za te životinjice i tako dalje. A za čoveka izgledam da je dobar. U krajnjem slučaju, to je zapaženo negde u Turskoj, jedan derviš je tamo gledao kako ovce jedu neke bobice, pa je on to pročuo, probao, pa video da je to nešto dobro. Onda je sultan, počeo svi da piju kafu i niko ništa ne radi, sultan je zabranio i više u Turskoj se praktično i ne pije kafa, mi to zovemo turska kafa, ali se ne pije, tamo piju se čajevi više. Tako da mi ovdje imamo našu kafu i u celom svetu se uzima dosta kafe, ali kažem, nisam generalno protiv toga, ali sa aspekta zdravlja kafa nije namenica koja je zdrava i koja štiti naš organizam
od bilo čega. Mada postoje neke studije, verovatno koje su tendenciozno napravljene, da je kafa kao dobra za zdravlje. Sad kad ste spomenuli Tursku, mi smo bili u poseti našem prijatelju u Turskoj i stvarno posle ručka nam stiže odmah čaj u bilo kom restoranu da smo bili i to je on kao, da, ovo je naš način kako je, ili pre ili posle, ovo je uglavnom čaj. Mislim, mi smo pili i tursku kafu jer prosto kao moram probaš tursku kafu, ali uglavnom se stvarno se dosta pije čaj kod njih. Tako je. Kažite mi, pričali smo alkohol i nikotin, odnosno cigarete, isto tako je neka praksa da, pogotovo kod ljudi, kod pušača, da se u jutarnju kafu zapali cigareta. Kombinacija koja dovodi do, mislim, ja već sad mogu da pretpostavim iz cele ove priče, ali prosto mi je nemoguće da pričamo o ovome, da ne spomenemo i tu kombinaciju. Pa kako ne, to je odlična kombinacija za one koji žele da što više stvore zavisnost u svom organizmu, jer supstance koje se nalaze u cigareti su veoma opasne. Poznata je činjenica da negde u cigaretama imamo oko 7000, mislim, to je jako velika cifra, 7000 štetnih supstanci, a od toga 70 je kancerogeno. Dakle, pušenje je isto jedna zavisnost, jer te supstance koje se nalaze unutra su izuzetno toksične, posebno taj nikotin, on stvara zavisnost, a ostale supstance su toksične. Posebno imamo u nekim cigaretama koje se smatraju kao kvalitetnim azbestna valakna i to smatraju kao jako kvalitetno pošto je ta bela boja, onda titanijum dioksid koji se dodaje tu, koji je isto tako toksičan, a negde imamo i cijan kalium. Dakle, kafa uspeva na onim prostorima gde ima puno plutonijuma i ona tu najbolje raste, znači tih radioaktivnih materijala. Vidimo da, ne kafa, nego duvan. Sad sam htio da vas pitam. Neko. Da, duvan, izvinjam se. Tako da duvan ne može biti koristan za ljude, ni u kakvom slučaju. Može samo napraviti štetu, on može da izazove, znači, razne poremećaje, može da izazove isto tako kao i alkohol, kancer jednjaka, kancer usta, zatim jetru da ošteti, da ne govorimo o štetnosti na naš mozak, jer taj dim u kome imamo svega i svačega, posebno ugljen dioksida, isto tako smanjuje mogućnost dovoda kiseonika u naše ćelije i naš mozak i naše ćelije, znači on blokira prosto dovod tih kiseonika koji je neophodan za vitalnost naših ćelija i time uništava i membranu ćelije, isto deluje katastrofalno na stvaranje energije. Znači, pušači nisu svesni šta gube zapravo, a ne dobijaju ništa od pušenja, posebno je izražen problem na nivou kardiovaskularnog sistema i na nivou pluća. Poznata je činjenica da recimo pušači imaju negde preko 70-80% probleme sa plućima u odnosu na nepušač, a kombinacija svih ostalih drugih faktora pogoršava to dejstvo. Kardiovaskularni sistem, povišen krvni pritisak, podizanje nivoa trombocita u telu, stvaranje arteriosklerotičnih plakova, da ne govorimo o tome, posticanje upalnih procesa, podizanje nivoa homocisteina koji stvara uplave na krvnim sudovima, znači poremećen rad, srčani rad, znači aritmije, zatim oštećenje jetre isto, oštećenje bubrega, znači sve to mora da se preradi sa sve te supstance koje ulaze u naše telo putem pušenja su katastrofalne, posebno su ugrožene osobe koje sede pored pušača, mislim, oni misle da nas štite, pa ne štite nas, oni bolje prolaze nego mi, jer oni kad popuše cigaretu, oni izbace taj dim, a mi udišemo ono sve što ide i purnja iz one cigarete, znači, to je jako loše, znači, pušači prave problem i drugima, što je najgore. Dakle, pušači imaju isto tako, mogu da kod posebnog stanja dijabetesa ili oštećenja perifernih nerava ili oštećenja nekih delova tela da pogoršaju stanje, da izazovu još veće probleme.
Znači, kada majka puši, recimo, moramo da spomenemo i to, onda je to veliki problem, jer majka već može da dovede dete u, čak smatraju naučnici da fetus oseti taj miris cigarete unutra i svih teh hemikalija koji uđu u njega i da on kasnije mnogo lakše počinje da puše. Evo vidimo da mladi puše u ranim periodima, posebno radi dokazivanja pred društvom i tako dalje. Znači, to je veoma opasno. Kada recimo majka puši, onda, ja sam gledao jedan film, te alveole koje se nalaze u plućima kao ključni faktori za disanje, one su, alveole su velike i proširene, one su i smanjene, znači velike su, smanjeni broj i proširene su, već kad se beba rodi. A kod majke koje nisu pušile, alveole su veoma elastične, veliki je broj i male su. To je znači dobro. Dakle, vidimo koliko oštećenja imamo samo na, u bebinim plućima već pre nego što se rodi beba, odnosno kad se rodi već vidimo koji su efekti tih posljedica pušenja one majke koja treba da rodi bebu, jel tako? Znači, pušenje, alkohol, kofeinski napici nisu dobri za majku koja je u trudnoći posebno, znači koja nosi bebu. Dakle, pušenje je jedan pravi problem, nacionalni problem kod nas, a i problem na nivou celog sveta. Jer ta zavisnost isto tako dovodi do poremećaja na nivou moždanih funkcija. Znači, opet bistrina uma, onda ta veza između neurona se smanjuje. Znači, umesto tih divnih supstanci koje treba da prenosimo kroz naše neurone, ti hemijski supstanci mi prenosimo dim, prenosimo ugljen monoksid i mnoge druge supstance. Dakle, pušenje je katastrofalno za ljude i zaista ljudi treba da se pitaju šta to čine sebi i svom zdravlju. Nema isto tako dela organa koji nije pogođen sa tim otrovnim materijalima koji se nalaze u dimu cigarete. Ono što sam recimo ja primetio kada smo se preselili u Ameriku jeste da tamo maltene niko ne puši. I onda sam prvo mislio, mislim ne maltene, ja mislim da sam vidio dvoje ljudi, od toga je jedan Srbin sa cigarom bio za eto godinu dana. I prvo sam pomislio, ok, reko možda su cigare kod njih skupe. Međutim, u odnosu na njihov standard i kada bi napravio paralelu sa našim standardom, kod nas su skuplje cigare nego kod njih, a pritom kod nas svi puše. I onda sam pitao ljude zašto. I onda su mi davali najrazličitije odgovore od toga da to nije zdravo, što je i logično, mislim, nije to nova informacija kao cigare nisu zdrave, međutim rekli su to smrdi, ne želimo uopšte da budemo u okruženju ljudi koji puše i tako dalje. I onda sam, kad smo došli ovde kod nas i otišli smo prvi dan kada smo došli, otišli smo u restoran naš omiljeni da jedemo i svi su pušili i stvarno sve smrdelo i prosto je bilo je neprijatno jesti tu hranu. Nadam se da će se kod nas to promeniti zato što je ono što sam primetio u Americi, eto kako svaka država ima i neki plus i minus, ali prosto tako su oni napravili ceo sistem da je prosto gadno ti je da vidiš čoveka koji puši, a mislim, ja se sećam kada sam ja bio klinac pa u osnovnoj školi samo jedan dečko pušio i on je ono bio najveći mafijaš po znacima navoda, sve, kao čoveč, on zapalio cigaru. A danas, eto sa 12-13 godina već deca krenu da puše, što je opet problem, apelujem na društvo i na to što ako ste roditelji, nemojte očekivati da deca neće zapaliti cigaru ukoliko su provela prvih 12 godina života gledajući vas kako palite cigaru za cigarom, što je upravo što ste sada vi rekli i na nivou biologije, ali i na socijalnom nivou prosto. Dete vidi, dete radi, tako da je to definitivno nešto što se mora menjati generacijama, ali ima to neko to kolektivno mišljenje da te cigara smiruje, da ja kad sam nervozan samo da zapalim, da imam nešto u ruci, pritom je to potpuno onako jedna velika besmislica i niko nikad nije zapalio cigaru prvu i rekao ovo mi baš prija. Svi pušači kažu da je najgora ta prva cigara i to je prosto, telo ti odbija jer neće to. Meni se dopala jedna priča iz Bosne kad sam bio tamo
i išli smo u obilazak tako da malo ispitujemo ljude oko pušenja i jedan čovjek iz Tuzle, nije iz Tuzle, iz Bihaća čini mi se, kad smo ga pitali kad pušiš, a on kaže samo kad sam smiren. Interesantno je rekao, on popuši cigaretu kad je smiren, a ne kad je nervozan. A kod nas ljudi uglavnom puše smatrajući da su nervozni i da tada jel, uzimaju cigaretu da bi se smirili. A u stvari to je zavisnost, jer duvan stvara zapravo jednu napetost i jedno stresno stanje i ako ga ne dopingujemo, opet kažem dopamin, taj hormon, neurotransmiter koji stvara zavisnost, mora biti prisutan. Ako nije prisutan u nekoj meri, onda mi moramo da popušimo jer ćemo imati problem sa podrhtavanjem, sa raznim. Tu imamo isto i halucinacije, imamo razne snove koji su opterećeni, razne, imamo i čak one snove koji su veoma opasni, koji mogu da izazovu i možda ne udare u toku noći, ne samo kao posljedica pušenja, nego i neki drugi stanja, to su ti košmarni snovi takođe, ali mogu biti posljedica isto i tih halucinogena koji dolaze iz cigareta i iz dima. Dakle, jednostavno rečeno, treba zaista raditi na tome da nam deca najpre tu ne puše, jer ili ovi ljudi u porodici koji puše, oni truju svoju decu dok su u razvoju, smanjuju njihove te misaone, kognitivne sposobnosti, smanjuju njihove na taj telesni rast, smanjuju njihov razvoj u svakom smislu, hormonski razvoj, neuroendokrinološki razvoj, znači kako god, znači imamo probleme, samo nikakvu dobit. Otud zaista treba da smanjimo uopšte potrebu da pušimo i da ne probamo ono što je najvažnije. Jer kad probamo, onda nam to bude gadno, a onda da bi se dokazali, onda malo, mogu ja to. Jer uvek kad imamo neki otpor negde, mi se potrudimo da taj otpor savladamo. A to je taj način da nastavimo sa tim i onda on ima takvu sposobnost da stvara pomalo zavisnost, uzima čoveka, osvaja ga, prosto rečeno, i onda ga potpuno osvoji. To dođe nešto kao kad, ajde da kažemo, pošto muškarci treba da osvajaju ženski svet, znači kada mi osvajamo neku žensku osobu, polako pokušavamo i najlakše osvojimo kad to idemo lagano, ne brzo. Profesore, hvala vam puno. Ja se nadam da će ovaj razgovor naš biti jedno veliko upozorenje, apel i prosto poziv da se opametimo, da tako kažem. Koja bi bila vaša poruka za kraj? Eto, tako smo završili prethodnih 10 ili koliko podcasta, ali mislim da je to jako važno da sumiramo alkohol, kafu i cigarete u par rečenica. Pa evo, poruka bi bila veoma jasna. Ako hoćemo da koliko toliko u ovim okolnostima i u vremenima koja nam nailaze, ako hoćemo da se opustimo i da nađemo mir u sebi, uzimo nešto drugo, uzimo nešto što će da nas opusti, a to je dobar izbor hrane, hrana koja je iz prirode, hrana koja nije denaturisana. Uzimo one napitke kao što je voda u prvom redu i one napitke kao što su voćni sokovi. Uzimo prirodu, da se krećemo, da se šetamo i da nađemo mir sa svih aspekata, a imamo i puno, umesto da se sediramo i da nađemo mir u pušenju, alkoholu i cigaretama i drugim napicima. To nam neće doneti dobro zdravlje i onda ćemo imati još veće probleme. Promenimo samo to, promenimo uloge, okrenimo se ovim drugim stvarima. To bi bila moja prava poruka i moja želja da ovaj narod, moj narod, bude što zdraviji, jer to je moja velika borba, a evo borimo se i na ovaj način, kroz medije, kroz razne priče, gde možemo da kažemo to, da bi nas ljudi čuli i da bi jednostavno, pa ne moraju da nas uvaže, ali neka razmisle o svemu tome, neka analiziraju šta dobijaju, a šta gube, ako urade ovo o čemu smo pričali i urade ovo drugo što mi preporučujemo.
Ovi naši razgovori definitivno otvaraju i mnoga pitanja i to je nešto što dobijem kao poruke. I jednu jako važnu stvar, ljudi u komentarima pišu, ljudi mi šalju mailove, traže mi vaš kontakt. Gde je najlakši način da, odnosno kako je najlakši način da vas pronađu, kontaktiraju i da rade sa vama? Pa eto, meni je drago što su ljudi zainteresovani da dam savjet i ja to rado činim gde god mogu i na ulici i bilo gde, gde god me ljudi sretnu, pitaju, pa mogu da me kontaktiraju, evo, preko e-maila momamatic52@gmail.com. Ostavit ćemo da, e-mail. Jednostavan i eto, to je ono, ili telefon i tako dalje, tako da. Ja ću ostaviti definitivno mail onda u opisu, za sve vas koji slušate, ali i gledate, možete tu kontaktirati profesora. Profesore, hvala puno na još jednom druženju, na još jednom predavanju i na kvalitetnim, jednostavnim i lakim kako uputstvima, tako i upozorenjima i rešenjima. Hvala i tebi što ti umeš da izvučeš ono što je bitno i ključno, da bi prosto ja imao jedan pravi šlagvord za razgovor i odgovor na tvoja pitanja, i to je ono što isto pokreće i dajemo jednu celovitu sliku o svemu tome. Znači, voditelj i onaj koji je gost moraju dobro da sarađuju i da budu sinhronizovani, a mi postižemo odlične rezultate po tom pitanju, tako da to je za čistu desetku. Dobar smo tandem, ne znam koliko su ljudi ispratili koji slušaju, ali već imamo, pa mogu da kažem slobodno, preko milion pregleda, odnosno preko milion ljudi, ajde kažemo da je nekolicina i gledala po nekoliko puta, ali slobodno mogu reći, eto, više stotina hiljada ljudi je čulo vaša predavanja, tako ću da nazovem ovo naše druženje kod nas, i malo pre ste rekli jednu super stvar i samo želim još jednom da ponovim, a to je ta borba za naš narod i za zdravlje našeg naroda, što je onako prva stavka kada je u pitanju neka lična vrednost i prosto život. Tako da mnogo mi je drago da su nam se putevi ukrstili i da, eto, mogu da budem neko ko otvara prostor za ovakve priče. Tako je, i evo, ja sa zadovoljstvom mogu da kod mene, evo, naučio si puno od svega ovoga i savladao gradivo potpunosti, tako da lako ćemo napraviti ovaj kompromis da ti polažeš te ispite. Mora jedna diploma stajati tako ovde iznad mene, profesore, mislim da je red. Bilo bi red. Hvala vam puno i hvala puno svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste se prijaviti na ovaj YouTube kanal, tu su i PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima vama koji ste nas podržali do sada na ovaj način i hvala svima vama koji želite da nas podržite i dalje, jer to je zaista, deo ste ove priče i tu smo da zajedno, kao što je rekao i profesor, definitivno ću se složiti, da menjamo apsolutno sve na našim prostorima. Hvala vam puno i vidimo se sledeći put.